moraju ljudi da preuzmu odgovornost, da se suoče sa istinom, sa činjenicama. A šta su činjenice? I činjenice su da mi uglavnom možemo samo da komentarišemo ono što se na Kosovu dešava. I da moramo da pronađemo način na koji ćemo izgraditi neki novi odnos sa tim Albancima. Ja se vrlo dobro sećam slika koje sam gledao posle zemljotresa u Tirani kada kosovska policija i srpska policija zajedno sa albanskom spasavaju one ljude. Sećam se da je Srbija slala vakcine na Kosovo, su slali kiseonik, pa primili su. Da su dolazili ljudi iz čitavog regiona ovde da se vakcinišu, slobodno prelazili granicu, dolazili se vakcinišu. A šta je taj narod koji na Kosovu živi, njima treba pomoći. Njima treba pomoći. Između ostalog i tako što ćemo prestati preko njihove glave i njihovim životima da plaćamo svoja politička ludila. Lako je iz Beograda srbovati. Uvek je to bilo tako. Uvek. A na kraju kad počne da fijuče oko glave, kad porodice završe u tragičkoj prikolici, onda nigde nikog nema.